Dobro večer. Novi ciklus i nova sezona emisije Iskreno i nove teme. Nekako često slušamo od naših majki da su nam rodile braću ili sestre, da ne bismo bili sami u životu, ko je imao tu sreću da ne bude jedina. S druge strane, možda bi jedinci rekli da su zadovoljni i srećni baš zato što su sami. Mi u ovoj današnjoj večerašnjoj emisiji govorimo o dve sestre, o spoju ljubavi i njihove profesije, njihovom životu, ali smo nekako namerno se dogovorili da prvo, dakle, krenemo razgovor sa jednom od sestara, a nakon toga će nam se priključiti i druga. Obe imaju za najboljeg prijatelja violinu. Sada već verujem da znate ko su moje večerašnje gošće, ali na samom početku ove emisije Ksenija Milošević. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Kada te ljudi pitaju, dakle, blagodet imanja sestre u životu, da li misliš da mnogi shvataju i razumeju zapravo, dakle, koliko je blago imati sestru? Pa verujem da da, možda u onom nekom ranom detinjstvu i ne, kad se svađaju i džapaju, ali naravno kako vreme prolazi i šta ste stariji, sve više ste svesni uloge sestre i pogotovo kad ostanete bez roditelja, onda shvatite koliko je to blago najveće u životu koje imate. Da, vas povezuje i violina i, dakle, posao i nekako ste duplo vezane. Možeš li da zamisliš uopšte, dakle, jedan dan da se ne čuješ sa sestrom? Ili je bilo takvih situacija? Pa ponekad, ali to je stvarno retko. Mi se svakog dana čujemo. S obzirom da i radimo zajedno, tako da se svakog dana i viđamo. Tako da to je nešto, mislim, nerazdvojeno, ja se stalno šalim da smo mi kao Eurocrem, crna i bela čokolada. Jedno bez drugog ne ide. Da, da, da. Kolika je razlika među vama? 4 godine. 4 godine. U njenu korist. A u tvoju korist, je li to bilo kada si bila mlađa? Kako je izgledalo to detinjstvo? Naravno da nije normalno da kad ste, pošto sam ja najmlađa, mi imamo još i sestru i brata iz tatinog prvog braka, tako da ja sam najmlađa i nekako sam ja uvek, znate već kako, najmlađi uvek ide za onim starijim, molim te, povedi me one, molim te, ona me šikanira. Ali međutim, vrlo brzo smo počele i zajedno da izlazimo i sistem i društveno se družimo, zato što prosto bile smo ceo život upućene od detinjstva jedna na drugu i pogotovo kroz violinu i kroz studije i učenje kod našeg profesora Dejana Mihajlovića. Tako da kod njega tu nije bilo generacije, nekako smo svi bili pomešani, sve generacije, i onda smo i tako uvek bili zajedno. Da. A jesi li ti uz nju zavolala violinu ili je ta violina, kako da kažem, došla mimo sestre? Ona je pričala meni jednom prilikom da je valjda 4 godine imala kada se zagledala u neki izlog u centru grada i rekla: ja želim ovakvu violinu da sviram. Kako je tvoja priča? Tako kažu, da. Ja ne znam. Mogu da ti pričaju što hoće. Da, verujem u tu priču. Pa, eto, meni kažu da sam ja volela klavir i da sam stalno trčavala za klavirom da svira. Međutim, naravno, kako je Tijana počela da svira, onda sam gledala u nju i dopao mi se taj instrument i kažu da sam onda i ja počela da tražim od njih da i meni kupe violinu, tako da sam onda i ja počela isto sa 4 godine da sviram. Da. Kako nastane taj poriv za sviranjem, odnosno verujem da ljudi koji su vrhunski muzičari ne mogu da žive bez toga da sviraju, dakle, zato se napravi razlika između onih koji završe tolike škole kao ti i tvoja sestra i onih ljudi koji ne uspeju da završe ni osnovnu muzičku školu. Kako je tekao taj put? Sećaš li se osjećanja? Sećaš li se te vrste sazrevanja? To je jako težak jedan put. Kao i u životu sportiste profesionalnog. Znači, to je zaista puno odricanja, pogotovo u detinjstvu, kada
biste vi želeli sa drugarima da idete napolje i da idete i na rekreativne nastave. Dobro, ne mogu kažem da nismo išle, ali smo morale da nosimo instrument čak i na rekreativnu nastavu. Tako da mislim, ok, naši roditelji su se trudili da ipak imamo i neko uslovno rečeno normalno detinjstvo, ali realno su odricanja velika. Da, da. Krize, kako su se prevazilazile? Pa, prevaziđu se. Mislim, je bilo momenta bilo je kada krize. Si htjela kako da ostaviš? Ne, bilo je trenutaka, mislim, ja verujem da u svakom poslu dođe i do prezasićenja i do kriza, ali prevaziđe se to. Mislim, zato što muzika je zaista nešto što je deo našeg bića i to ja ne volim da kažem da je to naš posao. Mislim, jeste naš posao i nešto od čega mi živimo, ali i nešto za šta živimo. Tako da, sad evo baš ove okolnosti uopšte ne idu nama na ruku i kako naše profesije. Kako ste probali? Jeste nešto online? Pa jako je teško. Stvarno je jako teško za jednog umetnika da nije u kontaktu sa instrumentom. Mislim, mi jesmo bili u kontaktu sa instrumentom, ali prosto Bez kontakta sa publikom, to je zaista, dođete u jedan besmisao, prosto to je nešto što nas inspiriše i to je prosto nešto za što mi živimo, za aplauz. I za tu razmenu zapravo emocija i to je neki naš način komunikacije. Tako da ovo je zaista jedan pretežak period za sve umetnike i eto, nadamo se da će vrlo brzo sve ovo da se završi i da počnemo da živimo nekim normalnim životom. Da. Kažu neke komšije, muzičari, tatini, prijatelji, konkretno Merima Njegomir mi je pričala da ste u nekoj vikendici umele da svirate i da budite komšije. Nije umele, to je bio deo našeg života, tako da gde god da smo išli, i po hotelima, po zimovanjima, na letovanjima, znači instrument je uvek bio sa nama, tako da nas je troje bilo u kući koji smo vežbali. Tako da, ok, i zimi i sankanje može malo, ali ujutru i popodne su sati za vežbanje, čak i kad smo na odmorima, tako da to nije baš klasičan onaj odmor nikad bio u tom smislu, uvek smo, to znaju svi naši prijatelji i naše komšije i beskrajno im hvala na strpljenju i na razumevanju, pogotovo u tim početnim fazama, kada to baš i sigurno nisu neki milozvuci, ali ali su znali da se stvara razumevanje. Nešto novo i dobro. Da. To odrastanje Ksenija uz oca koji je vrhunski umetnik bio i negde možda i opterećenje za tebe, evo sada dakle pričamo o tebi pa ćemo kasnije čuti i Tijanu, dakle to opterećenje uspehom očevim i kvalitetom, je li postojalo? Pa kad smo bile male, da, onako sećam se, pamtim to bar tako u osnovnoj školi, da nikad nisam volela da me neko predstavlja sad kao, znate, ovo je ćerka Boke Milokševića i to. Ne zato što se stidim svoga oca, naprotiv, ali prosto želele smo nekako, znate već kako deca, ko deca umeju nekad i da budu surova i onda su uvek mislili da je nama nešto sad zbog toga lakše u životu. Naprotiv, mislim da nam je čak i bilo teže jer smo možda i morali više da se dokazujemo u odnosu možda na neke druge ljude, zato što, ali otac naš je često to znao da govori, mogu da pričaju šta god hoće ljudi, ali kad staneš na scenu tu ne mogu da ti pomognu ni mama ni tata, tako da kad počete razvirati rezultat u tom smislu, mislim, je očigledan. Da. A jesu te pogađali ti komentari, dakle, okoline? Nis. Je li ih bilo mnogo, ne? Pa nisu. Mislim, bilo je uvek, ali kako da vam kažem, nije, mislim, ne nešto sad da bismo dobili kompleks zbog toga. Ne, mi smo prosto vozile neku svoju priču i vežbale smo, radile smo uvek na sebi, trudile smo se da, da eto, jednog dana postanemo to što jesmo i da ponosno stojimo iza toga. Jesi skromna po prirodi? Pa, jesam. Kad te hvale, kako se osjećaš? Jesam, ne volim nikad da pričam o sebi. Zato je teška ova emisija, jel ili ne? Da, pa uvek se postidim, nekad pomislim, ja, Bože, možda nekad ispadnem nepristojna, što ne znam da odgovorim na neki kompliment, ali
Mislim, naravno, uvijek je lepo čuti kad neko ima nešto lepo vama da kaže, ali smo nekako i odgane, tako da smo možda čak i previše samokritične, da uvijek mislimo da može bolje i da nikad to nije dovoljno dobro. Tako da uvijek mislimo da može to još bolje. Misliš da je taj perfekcionizam zapravo mana? I da mnogo toga stvara mukotrpnog u stvaranju? Da, pa može da bude i mana, ali može da bude i prednost, zato što onda uvijek pomerate svoje granice i mislim da na taj način i možete da napredujete i da otkrivate neke nedostatke pa da ih možda usavršavate. Tako da nisam nikad to posmatrala kao manu. Da, da. Da pomenemo, dakle, imate još jednu stariju sestru. Da, da. Najstarija. Da. Ona živi i radi u Americi. Da. Čime se ona bavi? Pa ona je isto počela muziku, ali je brzo odustala, ali ona je pravnik, tako da nije. Ali je veliki ljubitelj muzike i prati, vrlo je upoznata. Jeste ti sa njom Deli tako vezani? Pa vezani smo, jesmo, da. Samo što naravno, mislim, Tijena i ja smo rasle u istoj kući i velika je razlika u godinama između najstarije sestre i mene, kao najmlađe, okruglo 20 godina razlike. Tako da možda mogu reći da smo nekako sad u nekim ovim godinama možda bliskije nego što smo tada bile, prosto kad sam ja bila mala, ona je mogla maltene majka da mi bude. Tako da. Uvek smo imale divan odnos, ali tu neku u pravu bliskost možda sa godinama i zrelošću tek sada ostvarujemo. Da. U trenucima kada ti je teško, je li violina najbolji prijatelj? Pa jest. Bude. Ona. Da. Čuje sve i osjeti. Ona čuje šta je sve ona čula. Ne daj Bože da je ume da priča. Violina ne ume da priča, ali ti umeš sjajno da pevaš. To pričaju tvoje kolege, to pričaju umetnici ovoga grada. Mnogi ljudi ne znaju da si prateći vokal i dakle uopšte vokal na mnogim albumima, na mnogim snimcima. Je li bilo nekad takvih želja da kreneš? Dobro, Beauty Queens smo ispratili bili, ali čini se da je klasična muzika veća ljubav. Pa jeste, dobro, da, to je prvenstveno moj poziv životni, ali to je pevanje od uvek bilo moj hobi, još kad sam dete bila, stalno sam imitirala nekoga sa čarapama na glavi i to. Tako da, eto, tako nekako kroz život, valjda i tu ljubav svoju sam uspela da ostvarim, nije da se nešto baš mnogo eksponiram na tu temu, ali sam prisutna i nekako sam uspela od tog svog uslovno rečeno hobija isto da napravim za sebe jednu profesiju, potpuni opozit svoj prvenstvenom svom pozivu, što nikad neću tvrditi da je i manje važno i manje kvalitetno, zato što mi zaista muziku ne delimo na ovakvu ili onakvu, nego na dobru i lošu, tako da u svakoj vrsti muzike postoji i šundi kit, čak i u klasičnoj, tako da... Da, samo što mi to ne poznajemo dovoljno klasičnu muziku. Da, tako da u našoj kući se zaista slušalo sve, nama i majka bila jako talentovana i nadarena, predivno je pevala, tako da mislim da smo možda i Tijana divno peva, tako da mislim da smo možda i taj talenat nasledile od nje i u našoj kući se zaista slušalo sve. Mislim, s obzirom da je naš otac bio i magistar klarineta i svirao je, počeo u filharmoniji i isto tako, ali se posle prosto opredelio za neku drugu vrstu muzike, ali u našoj kući je zaista bilo, sve vrste muzike su bile zastupljene. Bukvalno sve. Tako da nama je to potpuno normalno i prirodno i nikada nismo delile muziku na
žanrove. Da, da, već na dobru i lošu. Tako je, da. Da, da. Kažu neki poznavalci muzike, sad dalje istine ili ne, ti ćeš mi reći da prateći vokali moraju pa pokad kada bolje pevaju i od, dakle, glavnog čoveka na sceni. Pa dobro, ja to ne bih... Ne gledaš tako? Ne, ne gledam tako. Zaista postoje fantastični, mislim, pevači kod nas koji su i dokazani, jel te, kroz više decenijski svoj rad. Mislim da smo mi tu jedna dobra podrška i prateći vokali su vrlo jedan specifični su. Zato se meni to dopada, možete da budete vrlo kreativni. I to sazvučje nekako tog akorda kad se sklapa ume nekad stvarno da vas onako naježi. Tako da ja zaista uživam u tome. Uživam pevajući, prateći vokale i u studiju i na koncertima. Tako da zaista mi je to jedna velika ljubav. Ko se seća 2007. godine, je li tako? Da, Helsinkija. I onog predivnog nastupa. Koliko vas je bilo? 4 ili 5? 5. 5 pratećih vokala. Yes. I 5 devojaka koje su sjajno izgledale, bile su u muškim modelima. I kako ti pamtiš, dakle, taj moment i taj nekako emociju ste vrlo dobro preneli i mi smo ovde u Beogradu, sećam se, dakle, bili naježeni dok smo to slušali. Kako ste se vi osjećali? Pa to je zaista jedno nezaboravno iskustvo. Eurovizija kao format je najveći show koji postoji organizacijalno, je zaista to fantastično, to je besprekorno, sve funkcioniše, tako da vi samo idete tamo gde vam kažu. Što se tog nastupa tiče, puno smo radili na njemu, iako ljudi često se pitaju, pa dobro, šta tu, to je, mislim, vrlo ovako sveden, jedan nastup, da, to nema tu sad neke koreografije, nešto, ali zapravo verujte da je mnogo teže izvesti tako nešto svedeno, tako je, jednostavno, upravo, nego sad da pravite neke akrobacije. Jako je teško to da kroz minimalne pokrete uspete da prenesete neku energiju. Tako mi smo jako dugo vežbale na tome i eto, uspele smo nekako. Jeste verovali u pobedu, s obzirom da su vas odavde onako ispratili i ovako i onako? Pa nisu nas baš lepo ispratili, ali to je nekako svojstveno, mislim, našem narodu. Da posle lovorike ovaj posle je, svi su znali da će tako biti, ali dobro. Dobro, mi smo valjda navikli, ovde živimo, pa smo navikli na taj duh. Pa šta je znam, bilo je podeljeno u timu, bilo je Mare, recimo, od starta, od pre nego što smo pošli, on je bio ubeđen da to, da. Sa svojim... I on je išao tako da i širio je taj... Vidovnjačkim sposobnostima. Da, da, malo smo ga se i plašili tamo, nismo se baš dobro poznavali tada, tek smo se tada upoznali, pa malo smo ga onako svi gledali. Šta priča ovaj? Šta priča, čak, on je bukvalno prognozirao koju će kovertu da nam izvuku, pod kojim brojem ćemo, znači ono već je bilo koje, oni te slijedi tamo sa one druge strane. Tako da, eto, mislim, bilo je to, podeljeno je bilo, ali divno se završilo. Divno, i dan danas je to hit. Mare je to vizualizirao, izgleda. Da, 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 ima on tih sposobnosti. Divno se završilo i dan danas se taj hit peva, ali dan danas volimo tu pesmu, pa ćemo pogledati kako je to izgledalo u Helsinki, a dakle, među vremenu će nam se Tijana pridružiti. Da, mislim da danas ta pesma ima čak možda i najveći smisao više nego pre. Pa da, da. U današnjem vremenu. Ali uopšte, molitva, jel? Upravo. Hvala. Sam ponovila
studiju emisije Iskreno priključila nam se i druga sestra Milošević. Nekako i kada kažete u narodu sestre Milošević, vrlo dobro znaju o kome se radi. Dakle, uvijek je violina sinonim. Tijana sa nama večeras u emisiji Iskreno, dobrodošla. Ćao. Mi smo malo napravili ovaj drugačiji koncept, ali ovaj... Pa super, kao promjena, lepo. Da, malo, ipak nas je tri u studiju, pa da ovaj nekako budemo dovoljno intimni. Pričali smo o odrastanju i kaže Ksenija, mlađa 4 godine, kako se ti sećaš nje kao klinke i kao nekoga koja se tu vrta oko vas, starijih violinistkinja? Pa ja sam ono već krenula, jel, sa 4 godine da sviram, a Sena je 4 godine mlađa. I ima dosta i tih slika iz tog perioda, ona je kao mali štrump, onako je plavi, kovrđavi, ovako čepalanu violinu i sad violine, naravno, ono otprilike kao i ona, ali i ona tu nešto struže, kao struže, ono, mnogo je bila slatka, da, sa nekim, sa tim plavim federima na glavi, mnogo je bila slatka, i ali brzo je tu kod nas nekako je išlo prirodno i gledala je verovatno stariju sestru i to, da. I onda kao neku vrstu uzora i posle i ona krenula i želela, da. U nekom trenutku je htjela klavir, volela je klavir, da, ali se ipak zadržala na violini. Na violini, da. Jel postoji uopšte, dakle, među vama neka vrsta rivaliteta, sem tog profesionalnog, dakle, hajde da uradimo što bolje nešto, ali jel to nekdo od malena možda kod vas gajeno da budete tako jedna uz drugu, da... Da, ne, svaka je imala prvo svoju generaciju, to je prva stvar. Druga stvar, kod profesora Dejana Mihajlovića na fakultetu u muzičke umetnosti, kad smo studirali, nekako smo mi bili svi ekipa. I nekako svako je dobijao program po svom senzibilitetu i imao je apsolutno pravo na svoju individualnost, jer je to profesor veoma i podsticao i negovao kod svakog studenta, a imao ih je jako puno. To je bila baš velika klasa. U jednom trenutku nas je bilo i 40. Da. Toliko? Profesor je imao 2 ili 3 asistenta na akademiji. A inače, koliki su te klase? To nije kao na... To bude po 4-5 studenta imate, jer je to rad za individualni, jedan na jedan. Pa da, možete da kažem, da, umetnost kao u kod njima 10 njih. Ali on je zaista, mislim, u istoriji, pa jeste, violinizma u Srbije, on je zaista broj 1 pedagog, mislim. Ali hoću da kažem, apropo tog pitanja, svi smo mi negovali nekako, kažem, svoju individualnost i svoj izraz, i to je profesor vrlo podhranjivao i zalivao i negovao. I to je bilo potpuno normalno da sviramo istu sonatu, a da ona svira na potpuno jedan način i ja na drugi način. Tako da je to u umetnosti nema rezultata u smislu kao sad Novak Đoković je najbolji. Ovo je bolji, nije bolji, da. Kod nas je stvar, neko će više da vam se dopadne, njegov izraz, prosto umetnost je vrlo, zato je veliki poligon za igru i tu negde nema ljutiš, nego svako se ostvaruje i svoj neki pečat i neki svoj originalnost i trag ostavlja. Ali je to najspecifičnije i bilo, zato što je on davao recimo jednu istu sonatu svima nama. I mi smo se, ja sam se bar tada kad sam bila dete pitala, jo Bože, dokle ćemo slušamo više svi ovu jednu istu Šumanovu, ja mislim da je nikad neću u životu više ni svirati ni pustiti, ali tek sam kasnije shvatila zapravo poentu tog njegovog sistema, upravo to da svi slušamo jedni drugi jednu te istu sonatu, ali zapravo u potpuno 40 različitih izvođenja i nikad nas nije stavljao u kalup ovako to mora, ovako. Tako da to je zaista bila njegova širina. Na čemu ste mu najzahvalniji, profesor? Pa baš na tome. Na tome, na toj individualnosti koju radi. I on je imao što, eto, ako bi neko vaše drugo pitanje bilo šta bi moglo bolje danas da se jednostavno vrati ta organizacija koncerata, jer mi kao izvođači, mi ne možemo u 4 zida ispred ogledala to ni da vežbamo, ni da budemo, ni da stičemo rutinu, ni iskustvo. To govorimo sada o ovom periodu. Govorimo mladim studentima i mladim umetnicima. I generalno, znači i pre korone, sad
Pogotovo. Da ne govorim. Da. Ali pre korone, to je, mislim da je jedna užasna manjkavost, mi nemamo agente za umetničku muziku. Mm-hmm. Mi nemamo u tom smislu razvijen biznis. Koncertnu agenciju više nemamo. Mm-hmm. Znači vi ne možete, to bukvalno, ako imate nekog dobrog prijatelja pa hoće da vam, pošto umetnici uglavnom nemaju para, i onda hoće recimo da vam učini pa da vam sponzoriše ili donire ili vam pokloni, da. Zato što ste mu dragi, blizak prijatelja, voli umetnost, pa hoće da prosto, razumete? Cena, da. Pa, da. Ranije, mi kad smo bili studenti, apropo baš te priče, student, mi smo non-stop koncertirali. Non-stop. I to je ono, u stvari, gde vi pečete zanat, gde razbijate i tremu, i osjećaj, i prelazite ogroman program, i idete onda i na takmičenje. I onda to jednostavno ima sve vrlo smisla. A vi ako odsvirate dva koncerta u godinu dana, to, verujte mi, znači to je to jedno mrtvilo. To je kao mrtvilo. Da imate dva treninga na neke, dva javna časa. Ništa, da. Tako. To je ništa. Ali mi smo stvarno imali sreće. On je zaista za to živeo, i kulturni centar, i galerija Sano, znači mnoge te... Non-stop smo svirali, Ruski dom, tako je, Kolarac, Kolarca, da ne pričamo, da, galerija tek. I u galeriji, na televiziji, kod Nikole Rackova, profesor samo zove u 11. uveče, zove, kaže, sutra sviraš 24. kapris ili 5. kapris, Paganinija u 7:20 ujutru, moraš da budeš pola sata pre. A sada ne možete da vidite uopšte, ni u jednom živom programu. Išli smo na kampove. I ti festivali, baš ih je bilo, i prosto je bilo propraćeno nekako, to je i medijski, nekako... Treba studentima da ne bi prosto zapali u depresiju. Da. A sigurno da, može, s obzirom da smo mi studirali u vreme 90-ih, kad je sigurno bilo mnogo manje mogućnosti nego što je danas, što je u 2020. Da. I tako da. Treba dobra volja i nešto malo da se vrati života, malo i upravo. Da. Kada govorimo, dakle, o tim međuljudskim odnosima, dakle, pa i o tom pomaganju, vi ste imali sreću da prosto, jel, uđete i u svet neke druge muzike, da i dan danas radite i sa pop muzičarima i sa muzičarima takozvane narodne muzike i tako dalje, ali koliko nam je potrebno te podrške na svakom koraku, jel, među ljudima, dakle, mi smo pričali nešto sada, Ksenija i ja, koliko je zapravo, dakle, ta podrška važna, jel, od ranih nogu vama bila, jel, od malih nogu, jer su vas dočekivali, aha, neko, jel, ovo su ćerke Bokija Miloševića, pa ste vi svojim radom to morale da dokažete. Danas vas to ne opterećuje, ali koliko nam je ta podrška važna međuljudska? Ima li više spoplitanja ili podrške među ljudima danas? Mi smo sad u duše u poziciji kada to ne osjećamo nekako više. Mm-hmm. Ali evo, upravo i naš profesor je vrlo bio, što se te teme tiče, uporan i istrajan da zapravo među nama svima, kolegama budućim, razvije upravo to. Znači, mi nikada nismo jedni i drugi gledali kao konkurencije. Zapravo, on nas je tako obučio da smo jedna porodica i da pomažemo uvek jedni drugima. I verujte, i dan danas, iako smo svi rasuti po svetu, mi se držimo kao porodica i gde god da se sretnemo, brinemo jedni o drugima, podržavamo jedni druge, čak i pitamo, iako smo svi profesionalci, pitamo, jo, a šta misliš ovo mesto, jo, ispalo mi bez veze, a šta misliš, pa što ne probaš ovako, a tako, ajde probat ću tako.
Znači, prosto i muzika je nešto nikad otkriveno do kraja, nikad niste naučili do kraja. Tako da, između nas je on zaista napravio takav odnos da se mi držimo kao porodica i dan danas i sigurno ćemo za uvek, jer prosto to nam je normalno, u tome smo odrasli. Tako da, bilo bi lepo kada bi se uvek kolege tako podržavale međusobno. I u drugim branšama. U bilo kojem, da. To je nekako se čini da nam nedostaje. A na čemu ste ocu najzahvalniji? Pa na puno stvari, mislim, od malih nogu, prosto, što naša ova najstarija sestra Gordana kaže, vas dve ste bile njegov projekat. Kroz muziku, jel? Pa da, on je stvarno obožavao muziku i umetnost, jel? Ali muziku pogotovo, i bio je do fanatizma, mislim, u tome. Posvećen, da. Posvećen maksimalno, tako da mnogo stvari... I životnih, i što se tiče scene, i opšte pristupa, i posvećenosti, i u vežbanju, i nekih tako saveta. Pogotovo sad i kad ga nema, nekako pa mi češće mi izlaze u stvari, tako da rečenice razne. Ali uvek nam je govorio da kad izađemo na scenu budemo drske, bezobrazne, samouverene, a kad siđemo sa scene da budemo najskromnije što možemo. No, najnormalnije kao... Vi imate taj sjajan scenski nastup sa tim kosama kad pokažete samopouzdanje, bar tako se nama gledaocima čini. Najvažnije je ono što se svira, a to je tačno. Da, suština je, mislim, bar tu nema laži, nema prevare. Naravno. Ksenija, tvoja najveća zahvalnost ocu, pa da pređemo i na ovaj plan života, dakle, ne samo muziki. To, dobro, on nas je zaista naučio tim nekim vrednostima, mada su tada bile možda i neke drugačije vrednosti nego što su danas, ali to su ta neka moralna načela, disciplina, tako da, mislim, puno toga, mislim, to je sad teško izvući nešto iz konteksta, jer je to ceo koncept života. Života, da. U kom smo mi odrasli, mislim. Jel se odlazak dragih ljudi ikad preboli? Pa teško, ali oni su uvek tu, u nama su. Mi smo isto deo njih, tako da živi. Da, Tijena. Isto, pa to je to. Isto, da. Koliko ste slične, koliko ste različite? Hajde sad da pitam jednu o drugoj, da malo priča. O Kseniji, ja da pričam o Kseniji. Ti pričaj o Kseniji, da. Koliko je Ksenija slična tebi ili ne? Pa jeste, imamo dosta sličnosti, ali imamo naravno i potpuno pošto normalno. I da nismo sestre. Normalno, da. Da. Sa prijateljima imamo puno sličnosti i mnogo razlika. Ali nekako ponikli smo zajedno i vaspitavane smo tako i u tom duhu. I mislim, ja kao starija sestra sam nekako uvek stvarno brinula. Ali nismo se gušile nekako. Ja sam imala opet neke svoje prijatelje i ja sam možda malo zatvorenija, ali u nekim trenucima kad je ona onako slabija, onda sam ja jača, a nekad kad meni onako poklekne. Tako da, šta ja znam, ona je ovako više, ja sam malo apstraktniji tip, a ona je ovako više praktičniji tip. I onda se nekako, mada opet u nekim situacijama ja sam vrlo praktična i nekako sagledam situaciju, bam, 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 to je to, ćao. A ja imam ružičaste naočare. A onda ona ružičaste naočare, pa tako, ne, zavisi od situacije, dopunjujemo se lepo. Kada te sad upitam koja je njena najbolja osobina? Pa ja ne mogu da izdvojim. A to je iskrenost, neka iskrenost detinja koju je sačuvala. Mislim da je to onako jedna od najretkih stvari koje čovek kad odraste, jel? Da nekako ne sahrani to u sebi. Da to ostane. A ona to je ostavila da živi i to je mnogo lepo. I to će da joj regeneriše uvek. Nikad neće ostariti. To je dobro. Divno. Ksenija, je li boli ta detinja iskrenost nekad? Tebe? Pa ume. Ume. Ume, pa onda sam u sebe lopaticu u glavu. Šta ti je trebalo? Šta ćuti tamo? Ja ne mogu ja tako. Što misliš, to i kažeš, jel da? Da. Uglavnom.
Mislim, možda ne uvek surovo, ali u principu uvek kažem ono što mislim. Da. Ako i neću, nikad ne bih uvredila nekoga, ali onda ću rađe da prećutim, da ne kažem ništa, nego da, da je iskrivljeno kažem nešto. Rađe ću da izignorišem ko da me nije ni pitao. Da, da, ne znam što se dešava. Jel si sklona da poslušaš Tijanin savjet? Jel savjetujete jedno drugo? Pa da, kako ne, kaže ono, ima nekad kad se naravno potpuno suprotstavimo, hoćemo se i pobijemo, ne da se pobijemo tuklame kad smo bile male, bila to završeno, bila je završeno, šta mi isprebijala, isprebijala me, da, ali normalno dođemo u sukobi mišljenja i se, pa to je normalno, mislim, nenormalno bi bilo da ne. Zdravi mehanizmi funkcionisaju, nego ono kad ljudi se svađaju, sva što tu gde ima ljubavi moraju da se svađaš, jer ako ste ravnodušni, onda znači ni ne osjećate ništa prema to, ako ne može nikada vas iznervira, ako ne može nikada vas pomeri iz vaš ose, znači da ništa prema toj osobi ni ne osjećate, meni je to potpuno sastavni deo i ljubavi i odnosa s nekim. I posle se zagrliš, poljubiš. Ama normalno, mi kad izađemo posle s poslu, sve ništa, sedemo na kafu kod ništa, pre dva minuta ne bilo. Ali to je fascinantno, uvijek zezaju nas kolegi, dobro, posle 40 godina, šta više vas dve ima da kažete jedna druga, jer mi izađemo ili smo ono na probi i onda nas dve sedimo, pijemo kafu za vreme probe. Aha, oni vas vide. Pauze i onda kao nas dve pričamo. Ili izađemo s probe u haustoru pa stojimo ništa, treba svaka na svoju stranu. I onda sam se nešto, da. Dobro, prije posle 40, vidite se svaki dan, šta više imate, kaže, pa uvijek ima. Ali uvijek ima. Dobro, sad su i deca došle, pa onda imamo naravno još proširene teme. Da. Koju bi ti osobinu Tijaninu izdvojila kao najbolju? Pa isto, ima ih puno. Ne znam. Ja volim njenu slobodu, slobodu njenog duha, to mi se kod nje baš dopada i to je nešto što bih ja ponekad voljela da imam više toga, jer upravo to je ono što je ona pričala, da je ona tako da mašta leti, da sam ja realistična, prizemna, tako nekako sam stalno, uvek sam sa dve noge na zemlji i uvek nekako sve racio, što ne kaže, ne znači da nisam emotivna, ali nekako ja to uvek sve raščlanim i izanaliziram, a kod nje mi se i dopada ta neka njena lepršavost, ta sloboda njenog duha koju ja osjećam. Da. Kod nje. I ono što znam da je uvek za mene tuma, šta god da se desi, da mogu uvek njen broj telefona da okrenem, pa tačno šta god da sam uradila. To puno znači u životu. To se vraćamo na onaj početak priče, da li biti sam ili ne. Da, o tome, dakle, koliko je važno imati brata ili sestru, ili dve sestre ili dva brata, prosto, možda su jedinci malo uskraćeniji. Pa gledat ću u emisiji kad budem vratila. Pa ćeš da nam kažeš. Pa ne, kažem, zaista, pogotovo kad nemate više roditelja, onda tek shvatite koliko je ta uloga sestre važna i značajna. Imate svoje klince danas i majke ste, i u nekom od intervjua gde si Ksenija rekla kako je možda za tebe, dakle, uloga majčinstva najvažnija u životu. Pa jeste, ja verujem da svaki roditelj kad se nađe u toj ulozi shvati je kao ozbiljno. Šta je najvažnije? Pa dobro, ima svakojakih. U prvom trenutku, ali ima svakojakih primere, nažalost. Da, koliko je to važno i zapravo mislim da svi se trude da rade najbolje što umeju. Ne postoji, mislim, škola za to, niti šta je stvarno ispravno, šta nije. Tako da svi se naravno trudimo da, kao što su nas roditelji izveli na pravi neki put, koji su oni smatrali isto da je pravi. Ili sad razumeš roditelje više, dakle, kroz svoje iskustvo? Kako ne, često se i mi pitamo, Bože, reko, nikad nismo videli mamu ono da se neka žali, da je nešto ono, sam si rekao, kad se nama, recimo, da mi pogotovo imamo muškarce, pa rekao, kad nam se popnu nekad na glavu, ja kažem, nikad nismo čuli od mame da smo se mi nekad njima popeli na glavu, a verovatno jesmo, ali... Da, drugačije su nekako vremena bila. Čini se da su majke tako radile svoj posao, odgajale deco, ali nije prosto bilo moderno da se kuka, jel? I sporije, da. I sigurnije u smislu...
Pa ni to ne mora da znači. Mi smo 90-ih odrastali opet da se vratimo u to vreme. Bravo, bravo. To su baš bila vremena koja su... Bajna. Divna, mislim. Da, da, da. Ti dva dečaka imaš? Sve su muškarci, nas dve, ja ne sve muškarci. Ali možda je to lakše što se tiče odrastanja. Ima Ksenija od koga da čuje savjet i iskustvo. Ali su različiti dečaci, a Vanja je potpuno, da, Vanja je stara duša jedna koja potpuno je van ovog nekako, ba tako deluje van ovog vremena. Negde se rodi u nekom drugom, starijem vremenu. Da, on je negde na mesecu, tako. A moji dečaci su vrlo u ovom vremenu. I užasno su i živahni i bezobrazni i talentovani. Ovaj stariji je talentovan za crtanje i imao i talent za muziku, ali nekako se ispostavilo da mu slikanje i crtanje bolje ide, pa ja bih, eto, voleo bih da upiše dizajn. Sad je 8. razred, a ovaj mlađi je 5. On po ceo dan šing-šinguje, mislim, po kući. Borbe neke i tako, on bi voleo... I izgubljava pare samo. I prebrojava pare, to je na tetku. Prebrojava. To je na tetku, to tetka je tako isto kao je bila mala. Pa da ima parice da skuplja za nešto što mu je važno. Ksenija mama kad je umrla i onda smo nas dve počele živimo same, zajedno u stanu. I sad opremamo kuću. I... Meni nije važno na čemu ću da spavam. Meni je važno, ja idem, kupujem slike. Da to budu lepi zidovi, da to bude dom i da to bude onako inspirativno i da bude koje boje i eto tako. Znaš, spavat ću na patosu, nije bitno. A Ksenija, kakve crne slike, jesi ti normalna? Nemamo ženu, rekao, nigde da sednemo, nigde da šta da legnemo na patosu i da gledamo u slike. Tako da, eto, to je ovako ilustracija. Ali ste se našli na sredini, jedan krevet i jedna slika, ja, prepostavljam. I to je onda bilo super kombinacija. Šta su najvažnije stvari kojima želite da naučite vaše sinove? Šta vam prvo pada na pamet kao neka najvažnija stvar? Pa puno toga, mislim, ali to se sve usput radi. Nekad uspešnije, nekad manje. Da, i onda milion stvari non stop. Ko mantru, stalno ih ponavljaš, pa valjda će nešto da se zapati. Dobro, ali valjda prvenstveno budu dobri ljudi. Dobri ljudi. To je najvažnije. Da budu srećni, šta god da budu odlučili, čime god da se bave. Da oni budu srećni. Da, da izaberu i da stoje iza svog izbora, ali, kažem, ne možete tako da baš... Da, jer usput ne znaš kako će biti. Jer ne znaš šta će da se izdešava, onda je jako važno i da bude snalažljiv, pa je jako važno i da zna da sebi oprosti, pa da oprosti drugima. Tako da, sve te nije u dve reči, stvarno, život je... Ja se trudim da ga posmatram jednostavno i da jednostavno živim, ali je zapravo vrlo kompleksna stvar i odnosi i komunikacija i... sistem kako funkcioniše danas, a ko zna kad oni budu zreli ljudi, kako će tek onda, mislim, biti ustrojstvo nekog tadašnjeg savremenog sveta. A jeste vas sve naučile tu mudrost, jel, oprostiti sebi i oprostiti drugome? Pa dobro, trudimo se. Ne može se uvek. Ne može se uvek, ali trudimo se. Mislim, ja se zaista trudim da ta neka načela svoja ispoštujem koliko god mogu, ali to je svakodnevni rad. Da, da, i svakodnevni napredak i nekako... Preispitivanje, pa razgovaraš sa sobom dugo, ipak treba čovjek da odvoji. Pa iza ćoška te sačeka nešto, kaže šta je ovo, čekaj, mislim sam naučio ovu lekciju, jel? Pa dobro, ali nekako mislim da svima nama je, makoliko izgledale neke stvari nekada teške i preteške, ali... Mislim da ipak svi dobijemo onoliko koliko možemo da podnesemo, tako da verujem da je to sve neko učenje. Da smo svi ovde s nekim razlogom i naša deca da su tu s nekim razlogom, možda i da oni nas nešto nauče, ne samo mi njih, tako da ja verujem da je to uzajaman proces, ne samo mi njih da učimo, nego da mislim da mnogo toga možemo mi da naučimo od njih. Da, da. Šta ti kažeš? Pa, apsolutno, ja sam to... Da, ja sam tu vrlo... Ja oprostim, da. U stvari, vrlo lako oprostim.
sebi malo teže, a drugom je vrlo lako oprosti. Nađeš opravdanje za drugoga. Pa zato što svi, nije on možda u tom trenutku u situaciji da sagleda sebe, situaciju, okolnosti, razumete, mislim toliko ima stvari, ne volim da osuđujem. Ali se pokažu negde ljudi neke karakterne osobine iz određenih postupaka, vi možete da vidite kakav je. Kakav je. I ali to, pogotovo ako se to ponavlja, ako je u pitanju ponavljanja, da, ako se nekako to da je jedno desi, naravno da. I zavisi koliko ga poznajete, da. Mislim da uopšte možete, jel? Mislim. Tako da, vrlo je to ovako, mogli bi da pričamo do sutra o tome. Postoje ljudi sa kojima ne... Ali apropo ovog da ja baš sam htjela da kažem i iskoristim priliku, mislim, evo godinu dana, a i Ksenija je sad skoro isto postala profesor na Niškom univerzitetu, ja na univerzitetu u Beogradu, i eto imam 40 studenata i stvarno nekako, kad radite sa odraslim ljudima, profesionalcima, jel, u orkestru, ih ima 100, svi su različiti, to je sad različita paleta karaktera, vaspitanja, miljeja nekih i tako dalje, ali i tu se isto vrlo učite da budete fleksibilni, da prihvatate ljude takvi kakvi jesu i da počnete da ih prosto volite takvi kakvi jesu, jer to u suštini, ja mislim, i jeste suština. A sa mladim ljudima je opet izazov drugačiji, jer oni tek kreću i negde trebaju da se obruse i trebaju, tako da tu onako s jedne strane mi je mnogo drago zato što možeš mnogo toga da implementiraš do dobrih, pozitivnih, pravih stvari sa njima, ali je u tome i mnogo veća odgovornost. Tako da ja sam u početku, kad sam počela da radim na fakultetu, prošle godine u ovo vreme, pa imala sam tremu, drugačiju nego što je u izvođačkim, jer prosto kao profesor, iako ja ne držim glavni predmet, jel, orkestarsku literaturu držim, ali svi su violinisti kod mene, i nekako dolaze spontano sa svojim problemima, sa svojim mislima, mišljenjima, observacijama, jel, mislim, o životu, o ustrojstvu, sistema, sve raznih tema tu ima. I sad nekako, ja ipak imam dvoje male dece kod kuće i nekako potpuno je drugačija situacija kad stvarno trebate da kažete već negde zreloj osobi, ali ne dovoljno formiranoj, da razgovarate kako da reši problem. I to su neki izazovi koji su, eto, to mi je ovako neki novi izazovi u životu sada, gde u stvari ja učim i od njih i oni u stvari uče mene kako da se ja postavim prema njima. Tako da je to upravo ovo što Sena kaže, ta uzajamno učenje i otvaranje prozora u glavi i pospremanje i sebe i mislim... I napredak svakodnevno. I svakako, da. Sena, to je porodični nadimak. Da. Draga Seno, draga Ksenija, šta želiš Tijani u budućnosti? Sve ono što želim i sebi. Prvenstveno zdravlje. Dobro, i mentalno i fizičko. Da što duže živimo, da ispratimo sa srećom našu decu, a onda nas dve posle sa našim muževima negde ispod palme na obali mora da malo i plandujemo. Lepo, divno. Kakve su želje naredne, dakle, Filharmonija nije radila, sad ponovo se okupljate, kakve su tu? Jesi, od toga smo bili uzbuđeni, sa uzbuđenjem smo iščekivali te prve koncerte koje smo imali sad u septembru kao najavu za našu novu sezonu, hashtag muzika je svuda. Tako da imali smo tri koncerta, naravno sad u ovim specifičnim uslovima, svirali smo u našoj sali sa smanjenim brojem muzičara, sa distancom ovom obaveznom, publika isto tako na distanci, mali broj, mi smo ipak to navikli na onako malo grandiozno. Pa jeste, da, i onda mislim da svima nam je bilo tako malo neobično, počeš i od aplauza, jer mi smo navikli da od aplauza se ruši plafon i to je ono kad vam krenu žmarci od malog prsta do zadnje ove vlasine
kose. E, to se ovog puta nije desilo, ne u tom obimu, tako da onda je čak i direktor izašao sa natpisima ovacije, stajaće ovacije. Aplauz sada. Aplauz sada, bilo je simpatično. Da, dobro, ljudi su možda malo izgubljeni. Da, pa da, onda smo u Knez Mihajlovo isto održali jedan koncert za sve naše dragi sugrađane koji prosto zbog nemogućnosti broja, jel te, koncerata i to jest broja ljudi koji su dozvoljeni u sali, eto, želili smo da ih počestimo i da najavimo našu sezonu tako malo drugačiju. Divno. Da poželimo da bude sve ono što želimo i da, i da se dobro osjećamo i da jedna drugu uvek podržavate ovako kao i do sada. Možemo hvala, tako da kažem. Može. Hvala, hvala što ste bile moje gošće. A vama, poštovani gledalci, pa šta da kažemo, blago je imati sestru, imati brata. Ukoliko nemate sestru i brata, razmislite o tome, dakle, da li drug može biti pravi prijatelj kraj vas. I dakle, nekada su, nažalost, neki prijatelji oko nas bliži nego naša najuža rodbina. Budite dobro, vidimo se naredne nedelje u nekoj novoj, drugačijoj, iskrenoj priči.